Pozdrav dobri ljudi, u današnjem videu smo spremali juneći i svinjski gulaš pola na otvorenoj vatri. Nalazimo se u Crnoj Gori, na imanju mog pokojnog strica Dragana. Iza mene možda vidite planine, priroda, uživali smo. Ako želite vidjeti kako smo spremili ovaj gulaš, ostanite sa nama. Dobar dan, dobri ljudi, danas ćemo kuvati gulaš na otvorenoj vatri. Pošto imamo nekih 4,5 kg mesa, stavili smo 2 kg luka i samo što sam zapalio vatru, malo sam podigao više kotlić da ne bi uvatilo. Polako ćemo da dinstamo luk i onda kasnije naravno spuštamo prvo junetinu i onda svinjsko. Ja sam uzeo danas ribić ili močing juneći i uzeo sam svinjetinu malo onako prošarano da ne bude suvo. Znači, kod mene je to klasika, ja kad kuvam, ja odmah spustim 3 lovora, sad ću da posolim da bi se luk razgradio i kad se luk udinsta, što bi rekli u stakleni, onda se vraćamo i spuštamo meso. Znači, na ovoliku količinu slobodno možete da stavite punu kašiku supenu soli na početku. A danas kuvamo u Crnoj Gori juneći svinjski gulaš na otvorenom. Evo vremeni da sednemo na porodičnom imanju, evo kao što možete vidjeti, okruženi planinama sa svih strana. Priroda, milina. Ovdje sam ja odrastao. Znači ljudi, dinstamo luk. Nalazimo se na nadmorskoj visini. Ovdje otprilike nekih 700-800 metara. A imanje mog strica se prostire od dole, ide sa 650 metara i gore se proteže do 1008 metara. Ovdje onako duva vetar dobro, ali ću se ja potruditi. Evo, napravio sam ovdje zaklon neki od kamenja i sad sam morao da se snađem, da uzmem jedan crep ovdje da stavim, pošto vetar dolazi ovdje sa strane. A ovdje inače ta ruža vetrova dolazi od dole sa mora, topao vazduh, odavde od gore se spušta brdsko-planinski, pošto je nedaleko odavde Bratogošta, njegova visina je preko 1500 metara. Tako da je ovdje ruža vetrova. Ali ništa, mi ne odustajemo. Skuvat ćemo taj gulaš danas na otvorenom. Možete pogledati iza, prelepe su planine. Ja sam ovdje odrastao. Luk se polako dinsta, a od mesa ja sam ovdje pripremio juneći ribić. Ima oko 2 kg junećeg ribića ili ti mi kažemo u Vojvodini močing. Mesar ga je već isekao. Pokrio sam krpom jednom i za koji minut ćemo spustiti junetinu unutra. To je to, luk smo udinstali. Spuštamo močing unutra, juneći ili ti ribić, ko kako voli. Ovdje ima nekih 2-2,5 kg junetine i imam nekih, ukupno ima oko 4 kg. 2,5 kg junetine i možda svinjskog ima 1,5 kg. A uzeo sam svinjsko od plećke. Pošto je but je suv za gulaš, tako da vam je najbolje ovako meso. Stavio sam na ovu količinu mesa 2 kg luka očišćenog. To je to. Sad ćemo ovo da mešamo dok meso ne promeni boju, što bi rekli dok ne posivi. I onda ćemo da dolijemo malo vode, ali ne hladnu vodu da ne bi šokirali meso kad se sad ugreje. I prvo kuvamo junetinu dok ne bude na pola. I kad junetina bude na pola kuvana, tada dodajemo svinjsku plećku. I onda ćemo kasnije dodati šta treba još od začina, soli, bibera. I ja ću dodati malo, ugulit ću jedan paradajz, ja ga spustim unutra, zato što mi da onako neki lep šmek slatkoću i na kraju dodajemo mlevenu papriku da ne bi dala gorčinu ako je dodamo ranije, da ne bi zagorela.
I Dragan se probudio. Ej, Maj. Dragan se probudio. Vreme je dobro. Evo ovdje čekamo da meso promeni boju. Mešamo pomalo s vremena na vreme da nam ovo ne uhvati i dodat ćemo onda malo vruće vode da se to krčka polako. A do tada ćemo da uživamo u prirodi. Znači ovako čim krene ovako pomalo, što bi rekli da već podiže penu, da će da baci ključ, sipao sam znači 1,5 litara vode. I za mene to je moment kada ću da spustim unutra. Isekao sam i ogulio jedan paradajz. Vi ne morate, ako ne volite, ja volim zbog te blage slatkoće koju mu da. I što se mene tiče, to je sad sve, pošto su veliki komadi, možda vidite koliki su komadi mesa junećeg. Ovo ćemo sad ostavimo najmanje sat vremena se krčka. Naravno sad sam spuštio kotlić malo niže, ali moramo biti tu da slučajno ne bi uhvatilo, ali to je ipak na vatri, nije to na šporetu što bi rekli, mora se paziti. Tako da sad ćemo tu biti da zavrtimo pomalo i da pazimo vatru. Sat vremena kuvamo ovako i za sat vremena spuštamo svinjsku plećku. Isto kad promeni boju dodajemo vodu i onda kuvamo zajedno još nekih sat i po vremena da sve to završimo. Znači ja ću junetinu probati, meni junetina, ja ne znam, morate da ocenite, uzmete u ruku i stisnete kad je na pola. Ja ne znam to da objasnim, ja znam kad je na pola, pošto kuvam gulaše stalno. Znači kad je onako na pola, to je moment kad treba se ubaciti svinjsko meso. Ali ajde da kažemo da je sad to od ovog momenta kad počne da baca ovako mehuriće, da počinje da ključe, znači od ovog momenta da se kuva junetina sat vremena i onda se spušta svinjska plećka. Ako kuvate samo od junetine, onda kuvate dok ne skuvate i to je to. Ovo polako napreduje. Priroda prelepa. Prelepa, ljudi. Evo, moji se tamo negdje igraju. Lara i Dragan, eno ih pored bagrema. Bagrem star preko 70 godina. Evo sad dok se okrčke, imamo malo vremena. Ja sam ovdje, oni su tamo. Nataša, ona tamo pod bagremom gleda hladovinu gdje će. Ono tamo dole je stara kuća od kamena mog pokojnog dede Nikole i moje pokojne baba Stane. Ja sam ovdje odrastao. Ova nova kuća nije tada bila ni napravljena. Ona kuća ima preko 100 godina. Vidi ih, uživaju. A vamo sa druge strane, kad krenemo, malo da vam pokažem otprilike, da vam objasnim gdje se nalazimo. Nalazimo se u Crnoj Gori, selo Pilatovci. Ja sam odrastao ovdje na imanju mog pokojnog strica Dragana. Ovako pravo tamo dole vidi se onaj repetitor, ako se vidi odavde, predajnik. Tamo se nalazi Leotar i tamo je Trebinje. Ovamo dole na levu stranu, tamo se nalazi Herceg Novi i Dubrovnik. A ovdje desno, kad od ove velike breze ne mogu ni da vidim, skroz dole, koliko pogled može da uhvati kad je od breze se ne vidi vamo, sad bi morao da odem dole da se ispenjem. Kad je lepo vreme vidi se čak i Veleš. Znači ovdje ispred mene 5 km odavde je Bileća, par kilometara odavde je Bilećko jezero koje je delom u Hercegovini, delom u Crnoj Gori. Ja sam odrastao na tom jezeru i pecao se i kupao se, kao što sam rekao. A ovo imanje mog pokojnog strica Dragana se proteže od dole od 650 metara nadmorske visine sve gore do vrha ovog Đurđevog brda. Imanje se proteže do nekih 1006 ili 1008 metara nadmorske visine. Ovdje je idealno što se tiče vazduha, zato što se od primorja dolazi topao vazduh i od gore se spušta sa Bratogošta. Bratogošt je nekih 1560 metara nadmorske visine. Ta dva, što bi rekli, vazduh sa brda i vazduh sa primorja se sudaraju ovdje i pravi se ta ruža vetrova. I ovdje non stop duva vetra, znači možda pogledate. Znači ovdje nikada ne miruje.
Znači ovdje je stalno ovako. I ovdje je vazduh idealan. Ovdje se uveče spava perfektno. Uveče vam treba, boga mi, 2 ćebeta se pokrijeti. Idemo da vidimo kako napreduje naš gulaš. Sad vetar duva, ne znam koliko se vidi. Pa da uzvadim, evo ovako, znači možete vidjeti da su komadi mesa, evo koliko kašika, znači ovi komadi mesa su veći, znači od toga vam zavisi koliko ćete kuvati. Naravno, ako su manji komadi mesa, ja sam tražio da iseče veće da bi imao i bolju kontrolu kuvanja. Znači, evo, kuvalo se nekih od momenta kad je proključalo sat vremena. To je sad, što bi rekli, onako na pola. Ja ću sada da bacim svinjsku plećku i da nalijem još vode. Evo, upravo sam spustio svinjsku plećku. Isto promešamo, sačekamo da skroz promeni boju. Naravno, vidi se razlika, junetina je tamnija nego svinjetina. Kažem, ko kuva samo juneće, kuvate dok ne bude skoro skuvano i zadnjih 40 minuta dodate papriku i da se raskuva ona od začina šta fali i to je to. Ništa, ja sačekam još malo, sad sam je okrenuo, da ovo što je dole da još promeni boju i dodat ćemo također još 1 litar vode i onda samo kuvamo da dobijemo gustinu. Gustina se naravno meri na kašici, uzmete kašiku, promešate dobro, zagrabite od čorbe, na kašici mora da bude sve kompaktno, ne sme da secuje. Znači ne sme da se napravi ostrvo, da bude luk odvojen od vode i to vam je cela filozofija. I evo nas nazad, znači proključalo je, što bi rekli ovdje, i svinjsko, sjedinili smo sve. Evo, ovoliko ja ubacim paradajz pirea, znači možete, ne morate, kako hoćete, ja volim da mu lepu notu. Stavio sam jedan svež paradajz, stavljam i ovo i sad samo da vidimo šta treba od začina. Kuvat ćemo još nekih sat vremena ovo sve zajedno i onda spuštamo papriku, puder, što bi rekli, levenu. I njoj treba 30-40 minuta da odradi svoje i to je to. Sad ću ja da dodam malo soli i bibera, vi po želji kako želite i pratite samo. Znači jednostavno je, nije teško. Znači ja sam dodao u početku soli 1 kašiku, sad sam probao, mogu dodati još pola supene kašike slobodno sad. Bibera, pošto ovdje duva vetar, evo, stavio sam ovako. I to je sad samo, što bi rekli, pustimo ga da on sve odradi sam za vas. Znači, posle sat vremena kuvanja svinjskog i junećeg zajedno, ja dodajem 2, da kažem onako, pune kašike, a možda 2,5 na ovu količinu paprike. I njoj sad treba isto da se ona ukuva, znači neki 40 minuta, 30-40 minuta. Probamo šta fali od začina. I to je to, ljudi moji. Znači, kao što sam rekao, gulaš kad se kuva, promešate prvo dobro, da proverite gustinu, da li je dobra. Uzmete 1 kašiku supenu i evo promešajte i onda zagrabite. I zadržite to. Čekaj da vidim gdje se kamera nalazi. Evo je. Znači mora stojiti ovako na kašici i vidite kako secuje okolo. Znači kada ovako secuje još nekih 1-2 sa strane, to treba da se ukuva. Znači kuvamo dok ne bude kompaktno i to je to. Evo ga, 2,5 sata. Još malo da ukuva, završavamo. Ljudi, gulaš završavamo. Posljednji test. Posle nekih 3 sata kuvanja. Evo ga. Znači mora da bude na kašici kompaktno. Da se ne razilazi. Što bi rekli, čorba. Za mene je to to.
idemo skuvamo neko testo i neka gulaš malo odmori. Gotov je. I druga bitna stvar je, na primjer, evo da uzmemo nebitno komad mesa, znači mora da bude kompaktan. Znači nije se raspala svinjetina, što je veoma bitno, a što se tiče junetine, evo vidite kako junetina izgleda, koja se kula 3 sata. Znači i svinjsko meso i juneće mora da ostane u jednom komadu. Ako vam se meso rasipa, to nije to. Za mene, ljudi, ovo je perfektan gulaš. I ljudi, sada moment istine. Ona je surova prema mojoj hrani. Vidjet ćemo. Nisam. Ajde, da vidimo šta kaže Lara, kakav je bio tatin gulaš. Ali meso mora probaš jedno i drugo pa da kažeš. Meni lično... Prvo koje sam probala je odlično, jako dobro. Je li? Znaš koje si probala prvo? Ne, ovo, tamnije. A tamnije to je junetina. Ovo malo svetlije je svinjsko. Jako dobro. Dobro? Budi surovo iskrena. Od 1 do 10, 10. Ali može i milion. Meni je uvijek dobro sve. A ja ovo jako dobro. Znači, ljudi, skuvali smo juneći i svinjski gulaš pola-pola. I ovaj put smo poslužili sa nekom pastom. Inače, ja volim sa pireom, ali ovaj put smo napravili sa pastom. A i ti voliš i pire i pastu. Boga mi, nema greške. Tako da, ljudi, ako vam se sviđa kako mi to radimo, zapratite naš YouTube kanal Dalibor Soul Food. Vidimo sljedeći put. Ćao. Ćao. Baš je dobro. Prijatno, sine. Hvala.